Šta je taj kapitalni dobitak i gde je tu porez? Kapitalni dobitak je situacija u kojoj kupite stan za 100.000 evra, a prodate ga za 150.000 evra. Time ste dobili na razlici, znači 150.000 minus 100.000, odnosno 50.000 evra je kapitalni dobitak. Na tih 50.000 evra je potrebno platiti porez 15%, to je porez u ovom slučaju bi bio 7.500 evra. Kapitalni dobitak postoji i kod prodaje druge vrste nepokretnosti. Kod prodaja autorskih prava, to je uopšteno intelektualne svojine, pa onda kod prodaje udela u firmama, akcija ili drugih hartija od vrednosti, kao i jedinica u investicionom fondu, te konačno prodajom kriptovaluta i digitalnih tokena. Ako ti se svidio ovaj snimak, znaš šta ti je činiti.